končanki. Naučen je svati, da se život rodi, kamo da se vrati, u polja kad cvetu, potokom u reku, drveće i ptice, umi svoje lice, upri, upri i rodi se, upri, rodi se. Vetar je tako topao i prijatan. Pravi je prolećni povetarac. Ovaj vetar ima veselu prirodu. Čujem njegovu melodiju. Čini mi se da ide ovako. Zvuči baš veselo. Nije kao onaj hladan zimski vetar ili košava. Maj, košava je strava, cool, gledaj kako lebdimo, mi supovi i zimi letimo. Misliš zimimo? Da, tako je zimi, a sada je doba proleća. I ovaj vetar nosi u sebi miris trave i cveća. Pa ovaj vetar uopšte nije dobra stvar. On prlja prirodu i uništava joj svaku čar. Polako, sunčice, nisam ja kriv. Ja samo kroz šumu duvam, niti je prljam, niti je čuvam. Da, ali ti raznosiš smeće po celoj šumi. Raznosim i polen, rasklanjam paučinu, pomažem pticama da uzlete. To smeće nije moje. Molim te, razumi. Ako mi ne veruješ kako stvari stoje, ti pitaj decu iz škole, prijatelje tvoje. Pa dobro. Deco, da li vi znate šta je to vetar? I da li je loš ili je dobar? Vetar je vazduh koji se pokreće i on struji. Pa vetar je pomešan, hladan i topao vazduh i nastaje kada se topao vazduh diže, hladan spušta i kad se zamešaju nastaje vetar. Vetar može da bude koristan i štetan. Koristan je kada raščisti vazduh, a nekoristan je kada duva prejako pa raznosi zgrade i svašta. Vetar je bitan za život biljaka. Vetar ljudima je jako koristan, može da pokreće jedrilice, brodove, vetrenjače. Deca mogu da puštaju zmaja i da budu radosni. Istina je, vetre, nisi ti kriv. Ali šta ja sad da radim sa svim ovim kesama ovde? Moram ih skupiti. Ali ne mogu sama. A i kada ih skupim, ljudi će ih opet pobacati. Poslu nikad kraja. Bravo, sunčice! Čuvarka šumske čistoće, Šumić čistiće tu! Pa to je moja prijateljica, brzometlica Čisi, čuvarka šumske čistoće. Otkud ti, brzometlice, u ovaj pravi čas? Vetar mi je doneo tvoj glas. Jesam. Znaš da svaki zvuk prolazi kroz mene. Znam ja šta je problem i u čemu je spas. Sakupit ćemo ovo i napraviti nešto bolje i novo.
ali brzometlice. Kese su na sve strane, u svakoj reci, na svakoj obali, u svakoj šumi, na vrh svake grane. Morat ćemo skupljati do zore rane. Sunčice, draga, sete se mojih moći. Sa mojom čarobnom šumskom metlom svo će smeće poći. A ima i drugare i oni će pomoći. Pa ovo je čudesno. Ali što ćemo sada da radimo sa svim mojim kesama ovde? Nemaš jeda, mala. Znam ja još po koji trik. Jer za čistoću šume najjači sam lik. Ova pegla stara još je puna žara. Od prljavih kesa nova čuda stvara. Vetar je uvek negde tu, makar bio na kraju sveta. Vetar je vazduh što vazduh čisti, hladan i topao jedan je isti. Vetar je uvek za pravu igru, on bi da igra nikad nema kraja. Vetar za decu u nebo diše šarenog prolećnog dečijeg zmaja. Vetar je uvek za pravu igru, on bi da igra nikad nema kraja. Vetar za decu u nebo diše šarenog prolećnog dečijeg zmaja. Naši zmajevi lete visoko. Hvala ti, vetre, ti si ipak naš dobar drug. A da je vetar ne nosi više i da ne bude smor, stavi onda kesu u kesu i zaveži na kesi veliki čvor. Tako je najbolje, tako je veselo, ja bih, ako može, zasvirao violončelo.